Nema šanse da pukne, ne boj se. Ako ne zadržaš, ostaćeš tamo. Pa probaj sad dok si sriježan. Ja znam da će večeras probaj. Zato sam ja to bacio gore. Ako se ne zadržaš, ostaćeš onako više tamo vozi. Amere, gore rukama se zakrati. Da, tako. A što baš ja? Evo, dok ne možemo. Pederu, što skinuo to? Pa te ja sam to bacio zbog baki. A dok me nije nagovorio, sad kaj je bacio zbog baki. Sarandi, dok sunce grije. Vidiš? Ovo Tarzane. Tam plovati, za noge držimo. Možda zamisliti najla ovako karton piva kad sam zapio. Ajde. Vidimo dalje, majke. Ovo nije normalno. Pa nemojte to raditi, vidimo dalje. Otić uvode. Niste vi pametni ko Najlo. Najlo si spet garderobu. Ne mogu